diskretno šapne onoj drugoj dami. Neverovatno, jeste li čuli za gospođa Živku? Šta to da upita ova druga dama? Neverovatno, ali sam pouzdano čula da je gospođa Živka preuzela gospodina Ninkovića od gospođe Natalije. Pa da, tako će da se šapuće. Ali će biti i oni koji će da vas brane. Oh, ja to ne verujem, to je nemoguće. Ja poznajem gospođa Živku, nije ona takva i njima treba zapušiti usta.